Λοιπόν, σήμερα το διάβανα στο νέο κλειπ που τώρα στην κρέο Minecraft πρεσβιάβανε. Θα το πάρα μράκ. Μιλάω μετά. Stvari, a u ovom su mi rude. Neće ništa dok mi se može skreti da sam ja sam. Sad uzmeo te skup malo. Kidan jer sam većinu puta umro, namjerno ulavio sam trebao da bi se vratio kući, ja me mrzelo da se vraćam. Dobro je. Ajde, neće da. Ok, ima puno baki. Idemo još u dubinu. Nadam se da ću da naiđem na još dajmonda. Koliko je ona? Koliko puno je ona? Moram ja... Koliko je ona? Sad. Da kupim ja često koliko je. Da li sam ja poludeo? Da. Šta mislim? Nisam. Ja sam profesionalni igrač Minecrafta. Ti ne baš profesionalni. Fuck. Ovo sam epic uradio. Epic. Šta? Koliko je ovo tu? Eto što se meni dešava. Hop.
Oder so ein Pettini nehmen wir Kreier. Das sind noch. Ja, dann nehmen wir nicht. Vraćaj se nazad, vraćaj se nazad. Sad vama nema nikakva lava da se ubijem. Sada moram ići pare uzela. Bam! Lava je verovatno lava negde i je izlaz vama negde. Nemam pojma o čemu pričam. I ko sam i... Ja ti što se od djavola i kraj. Treba nam malo kola, ne malo, malo više. Jel trebamo da ispečemo sav ovaj iron. Jel tako, tako je. Znači očekujte samo malo ređe klipove, malo češće. Ne ređe, bože! Malo češće klipove. Jel očekujem je sada... da počnem normalno da snimam. E, o čemu vam ja sad govorim? O čemu? Bič. Sam fali dijamanti. Ja zda imam 4 dijamanta u kući. Dobro. Hoću još? Okej. Ma daj. Odoj, evo te. Još ućava. E da, sada ću da napravim golden apple. Koliko je ova pećina? Znate šta sam trebao sve da uradim? Ok, ovo nije dobra ideja zato što... Najvjerojatnije je da kopam sve da je ovako. Dakle mogu. Znači, vidim što sad ne vidite. Verujte mi, ne vidim ništa nije. Ok. Još. Trump nam je pri kraju. Prošla sam zlata. Sada ako mi pukneš... Neće dobro da se završi. Dobro je, dobro je ljudi. Poslušam. Poslušam. Petrk. Nije ni čudo. Sad moramo da uđemo u kreativ. Ništa nećemo da uđemo iz kreativa. Samo da uđemo u kreativ. Fak, ja sam retardiran. Pop. Pop.
survival. Nice. Nightmare Deluxe. Adesso no. Poi mi colpo senza balon. Like to ovaj video. Podelite se drugarima. A ja, ako se ne subscribe-ujete i ne lajkujete video. Znači ću vam u kuću. Leko! Leko! Čekaj. Nema neka! Evo. Evo da sam. Slušajte. Karke 3 sata kasnije. Ja bože. Koliko ću ja ovo dugo čekam? Neki papiri ovdje. Tam blagi šta su. Rešio. Ok, još malo i kraj klipa. I onda editovanje. Svašta nešto. Sada očekujte novi video. Ajde, brže, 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 brže. Uživali. Ako jeste, obavezno bacite like, share, subscribe i se vidimo u sljedećem videu.